Evo, i upravo smo ovaj prilog i pogledali kao uvertiru u našu narodnu temu, a na temu Ukrajine koja je priznala da je ispalila rakete koje su palene Poljsku, razgovaramo sa gospodinom Dragomirom Anđelkovićem, analitičarem. Dobro jutro. Evo, prošli put kad si gostao, ti si sve šokirao, to je bilo i citirano u novinama, da postoje neki tajni razgovor Rusa i Amerikanaca, da se ide ka mirnom rešenju i objavljeno je zvanično da su se direktor CIA Vigan Bornš i Nariškin, šef spoljne obaveštene službe Naškoj u Turskoj, u Ankari. Ti si govorio o nekim susretima i u Saudijskoj Arabiji. Očigledno da Zelenskom Ukrajini ne odgovara nikakvo mirovno rešenje i oni pokušavaju da isprovociraju sukob, evo, da uvedu ovaj rat u Ukrajini u planetarne sukobe, da izbije rat sa NATO, da ispada je Rusija gađala NATO, NATO zemlju. Je tebe ovo iznenadilo? Mada je Biden smirio situaciju, a i presi Poljske duda. Ta situacija da je uistinu interpretirana onako kako su to radili neki istočno-evropski mediji. Ne, mada je NATO dao saopštenje, Rusija je odgovorna iako nije ispala rakete. Da, Rusija je odgovorna jer je navodno ona kriva za rat, pa samim tim sve što se desi tokom rata ne bi Ukrajina pucala. Ruska krivica. A ajde obrnemo stvari. Ko je izazvao prevrat 2014. i da li su Rusi rasporedili svoju vojsku u Meksiku ili su se Amerikanci spremali da rasporede svoje snage Ukrajine na granici Rusije? Onaj ko vodi agresivnu politiku, makar indirektnu, on je kriv za rat. Rusija je morala se braniti. Ajde, to je posebna tema. Što se tiče Zelenskog. Zelenski je startovao kao glumac. Igor Kolomojski ga je primetio na svojoj televiziji kao ozbiljnog medijskog igrača i procenio da bi on mogao da bude i političar. Pomogao mu je sa grupom oligarha da zauzme tu poziciju i on je dugo funkcionisao kao neki njihov čovek. Međutim, on polako se otrgao od njih. Nedavno smo videli i obračun sa Kolomojskim i čitavom grupom koja ga je iznedrila, oduzimanje imovine, smenjivanje njihovih ljudi. Preko 700 ljudi u sistemu je sklonjeno zato što su bili bliski nekom od oligarha. To je nezamislivo. Znači, to kao da kod nas... Takav obračun je Putin izveo i sa Berezovskom koji ga je postavio. Tako je. Znaš, ko je od nas ovde pričao o Zelenskom kao o Putinu? Pričali smo o njemu kao o marioneti, što je on i bio. Znači, odigrao je to. Drugo, kad se radi o Amerikancima, on uistinu nastupa sinhronizovano sa njima. Ali izgleda da se dovoljno osilio da počinje... Da ih uvuče u treći svjetski rat. Gledaj, znaš, iz njegovog ugla stoje stvari ovako. Vi ste nas gurnuli u rat. Mi smo vaše topovsko meso. Mi smo ozbiljno izginuli. Ako je već tako, nećemo da prihvatimo da budemo monete za potkusurivanje, da u jednom momentu kažete dosta je bilo sa ratom. Pomirite se sa Amerikom i mi da predamo teritoriju. Zelenski nije preterano zainteresovan sigurno za Ukrajinu. On u krajnjoj liniji nije etnički Ukrajinac. Ali je zainteresovan za sebe. Uvek takvi političari kad odrade posao završe u kanti za đubre. Sutra će početi istrage. Šta je bilo s tim novcem koji je stizao u Ukrajinu? Kako je taj novac... Zelenski kupuje neke kuće po Americi. Tako je. U isto vreme kupuje brojne nekretnine. On, njegova familija, a što je još značajnije, postoji mreža, kažu mreža, oko 300 ljudi s njim povezanih, na čije imena se kupuju razne stvari, uključujući i firme. Znači, on ima jedan blok. Pazi, pokazao se mnogo sposobnijim nego što se mislilo. I ljudi su ga pocenjivali, te glumaste. Za par nedelja tokom rata pokazalo se da je taj igrač mnogo ozbiljniji. Od klovna postaje Milo Đukanović, što, pazi, nije mali iskorak. E sad, Amerikanci bi hteli da pregovaraju s Rusima. Amerikanci vide da dolazi ozbiljna zima. Oni su sada u ovom periodu do zime postigli svoje. Uspostavili su kontrolu nad Evropom. Evropa ih ponovo sluša kao u vreme hladnog rata, pod jedan. Pod dva, potisnuli su u nekoj meri, ne kao što se priča, ali u nekoj meri ruske energente. I drugo, napravili su aranžmane sa ruskim kompanijama da jedan deo ruskih energenata sada Amerikanci kupuju i preprodaju Evropanima. Znači, može se kupi ruska i nafta i gas, samo preko Amerikana. Zaključeni su ugovori, sa čitav niz ugovora. Rusi imaju interes da prodaju, Amerikanci opet su se tu gurnuli kao posrednik. Američke kompanije kupuju gas od Rusa, posle taj tečni gas prodaju Evropanima, isto važi i za naftu. Znači, Amerikanci su odradili svoje. Znači, politička i energetska zavisnost Evrope je ojačana.
Ne odgovara im zima. Ne odgovara im zima zato što tokom zime... Kome odgovara zima? Rusima. Rusima. O, Rusi žele da završe ovu stvar. Rusi tokom zime mogu... Pazi, da će završiti, to je pitanje, jer će strašan pritisak izvršiti. Da je blato, da ne može pokreti trupa, da oni čekaju da smrzne zemlje i onda kreću. Rusi koncentrišu snage. Ove koje su mobilisane polako se prebacuju oklopne snage u mnogo većem broju nego što su bile prisutne. Znaš, mi kažemo Rusi su ratovali sa starim tenkovima, sad se pojavljuju tenkovi T-80, T-90, mnogo kvalitetnija tehnika se prebacuje. Znači, Rusi se spremaju za nešto. Pod dva, ta priča da Evropa može da funkcioniše na osnovu rezervi. Znaš šta, može, ako isključi industriju, pa će stanovništvo imati gas, ali ako sve funkcioniše relativno normalno, Evropa je u problemu. Nema tih količina koje mogu da nadomeste ruski gas. Ako Rusi potpuno sada zatvore snabdevanje Evrope gasom, i to ne samo direktno, nego indirektno, to što prodaju preko posrednika iz Kine i iz Amerike, Evropa je u strašnom problemu. Šta će se desiti? Desit će se niz pobuna, potresa. Američka imperija, koja je ponovo sad ojačana, počeće se ruši. Amerikanci to ne žele. Amerikanci sad pre zimu žele neki dogovor. Naprimjer, da se zamrzne konflikt. Rusi opet imaju interes da rešavaju... Šta da se čeka proleć? Pa, Rusi su svesni da će taj konflikt ponovo se odmrzne onda. Onda njihova logika ne može da se zamrzne. Mora se nađe rešenje da to bude bar zamrzavanje plus. Neka vrsta polurešenja koje omogućava da se godinama tako funkcioniše. Ne, oni žele da iscrpe Rusiju. A Rusija opet žele njih da iscrpi. Gledaj, oni Rusiju dugoročno iscrpljuju, a Rusija sad njih intenzivno tokom zimskog perioda može da im napravi svašta. I tako počinju pregovori. Sad, dokle će pregovori otići, već sama činjenica su započeli. To je dva nivo u Saudijskoj Arabiji, jedan nivo, drugi o kome ništa ne znamo, drugi nivo u Turskoj o kome se zna samo da se dešava. Ali već da su... Najavljena je posjeta Viktorije Nuland, moćne funkcionerke State Departmenta u Rusiji. Je to moguće? Pa gledaj, sve je moguće. Sada je sve moguće. Pa zamislite pred dva meseca da nam neko kaže da će šef CIA i šef Ruske spojne obaveštene službe da sede i da pregovaraju. S njima su vrlo velike delegacije koje se ne bave evidentno samo bezbednostnim pitanjima. Ali kako god bilo, sama činjenica su pregovori započeli, mnogo znači, a za Zelenskog je to bukvalno najava katastrofe. Jer zar misliš da se Amerikanci... Jer iza njegove, on ne zna o čemu se oni dogovaraju. Amerikanci s njim sigurno ne konsultuju. Oni njega doživljavaju kao čoveka koji je tu da obavi posao, da bit će nalog šta da radi. A on sebe više ne doživljava tako. On sebe doživljava kao neko koji je autentični igrač. I gledaj, ovo što se sada dešavalo oko ovih raketa, u istinu je bila ozbiljna igra. Mi ćemo tek vidjeti ili nećemo vidjeti. Zelenski će da nastavi da ih uvuču u treći svjetski rat. Jer njemu spasa bez velike katastrofe. Ukrajina, deo poljske medijske scene, deo, ne sva, poljski mediji su bili podeljeni, jedni su bili uzdržani, drugi su bili ekstremistički. Deo zapadnih medija, oni jastrebovi na zapadu, u istinu su juče pozivali na rat s Rusijom, da se aktivira NATO, da se Rusija odgovori. Pazi, svako direktno konfrontiranje NATO i Rusije sigurno vodi u nuklearni rat, ali to je neizbežno. Posle 3 dana, 7 dana, 2 nedelje prešlo bi se na taktičko nuklearno oružje, a od toga do strateškog obračuna koji možda bude fatalan za ceo svet, jedan korak. To je odmah upalilo crvene lampice među i ole razumnim ljudima u Vašingtonu i u drugim evropskim centrima moći, ne samo u Americi. Jer znaš šta? I ti ljudi koji su vrlo sebični, koji su napadni, ne žele da oni stradaju, žele da obave posao preko drugih. Kada su vidjeli da može da se upali jedan mehanizam koji će dovesti do opšte pogibije, preko noći su počeli da se ponašaju kako treba. Odmah je konstatovano da zapravo Rusija nije ispala te rakete, da je Ukrajina stajala iza toga. Naravno, našli su jednu vrstu amortizera, da kažu, ne bi se to desilo, kao što si već pomenuo, da Rusija nije otpočela rat. Tako da, kriza se završi. Jer kao Rusiju ispali rakete na teritoriji Ukrajine, pa su Ukrajinci kao gađali sa S-300 te rakete, pa jedna raketa otišla u Poljsku. Ali ako... Greško. Znaš šta, lako... Kolike su verovatnoće da jedna takva savremena raketa toliko promaši kurs letenja? I sve može se desiti, ali je neobično što Rusi tu ništa nisu gađali. Znači, neobično je da Rusi u krugu od... Ne, oni su dali saopštenja, nisu... Ne, u krugu od 100 km ništa nisu gađali. I sad, Ukrajinci ispaljuju raketu na Poljsku, obarajući rusku rakete koje nema. Ali čekaj. Da, nešto nije... Ukrajina ispaljuje raketu na NATO zemlju, a želi da uđe u NATO.
Hoće li NATO sad da brani Poljsku od Ukrajine? I NATO je nas bombardo i spalio mnogo raketa na nas, a želi da uđemo u NATO. Tako da, znaš, u geopolitici ništa to ne znači. Sve je moguće. Malo te bombarduje, malo te zlostavlja, možda se navodno družimo. Sad, vidio si i zapadnu štampu, čak i srpsku štampu, da je Rusija izgubila rat, da je izgubila Herson, da ljudi beže glavom bez obzira, stanovništvo se evakuiše i kao Amerikanci smatraju da, eto, opasno bi bilo da Rusija bude zgažena, poražena i da, eto, u tešnu varijantu oni nude, sad da se to vodi na razgovoru u Saudijskoj Arabiji ili u Turskoj, nude Rusima da zadrže Krim, ali da vrate Donbas. Na šta? To je čitao si te priče. Smešno, iz prostog razloga što Rusija u ovaj rat i dalje nije ušla kao u totalni rat. Pazi, Ukrajina vodi rat sa svim kapacitetima. Mobilisala je oko 1.600.000 ljudi. Znaš šta je 1.600.000 ljudi? Sve evropske armije nemaju toliko vojnika. Nisu svi u borbenim jedinicama, neki su na obuci, neki su u radnim jedinicama, ali 1.600.000 ljudi je mobilisano uz brojne vojne i policijske snage koje Ukrajina već imala pre početka rata. S druge strane, Rusi su mobilisali sada oko 300.000 ljudi. Od početka sukoba oko 120.000-130.000 do 150.000 dobrovoljaca je... Evo, Amerikanci imaju milione vojnika u Putinskoj ulici. Jer bez miliona vojnika ne možete to... Amerikanci sami su imali oko 500.000, 400-500.000, sa saveznicima su imali preko milion. Preko milion su sa saveznicima imali. Znaš šta, Irak je velika zemlja sa velikom armijom. Rusi su se preračunali jer su mislili da protiv sebe neće imati armiju. Oni su mislili kada se mi povijemo, razbežat će se. Naprosto, polazili su od istorije, da je to jedan narod, da je to narod isto korena i da je nemoguće da će Ukrajinci masovno se bore protiv Rusa. A bar ti i ja znamo šta je moć medija. Amerikanci su za 8 godina preparirali javno mnjenje ukrajinsko i stvorili Ukrajince. Ukrajina je nezavisna zemlja već 30 godina. Tako je. Gledaj, Kraljevina Jugoslavija je postojala od 900, odnosno Srba, Hrvata i Slovenaca, od 918. do 41. To je 23 godine. To je jedan period. Mi kad pričamo o Kraljevini Jugoslavija, a pazi, Ukrajina postoji već 31 godinu. To je kao SFRJ. 45. su komunisti došli na vlast. 31 godina, to je 76. godina. Zamisli šta se desilo sa svešću stanovništva do 76. godine. U Ukrajini za tih 31 godinu, kako je Kučma rekao, stvorili smo Ukrajinu, nismo još stvorili Ukrajince. Sad su Amerikanci od Ukrajine i njenog stanovništva stvorili Ukrajince. Čak i kralj Aleksandar je rekao, stvorili smo Jugoslaviju, ali nismo Jugosloveni. Pa, znaš šta, nije evidentno bilo američke propagande da je bilo, možda bi nam istorija bila drugačija i da su bili zainteresovani ti anglosaksonski centri moći da održa ovde državu. Nisu, bili su zainteresovani za haos. Ali sad se vratimo, znači, rat. Znači, s jedne strane imamo rusku profesionalnu vojsku sad dopunjenu rezervistima koji još nisu stigli na front. Trenutno u Ukrajini Rusi imaju otprilike 250-280.000 ljudi. Naspram one ukrajinske koncentracije, ali sad prebacuju, znači do početka decembra, sredine decembra, Rusi će imati 500-600.000 ljudi. 500-600.000 ljudi bolje opučenih i opremljenih nego na ukrajinskoj strani, sa vazdušnom podrškom u zimskim uslovima. Pazi, treba još jednu stvar imati u vidu. Ukrajinci se kriju po šumama. Kada sada zima dođe, nema šuma, sve je čisto. Ruska avijacija, helikopteri, artiljerija, mnogo ubojitije deluju. Tako da, ta priča da Rusi se povlače... Kako si primio to da Rusi gube, da su kapitulirali, da je Putin pred smenom, da je sukob u generalitetu? Pazi, prvo, svako ko zna nešto o ruskoj situaciji, možda procenje to nije istina. Pazi, zapadni mediji te kažu da je Rusija totalna diktatura, gde Putin o svemu odlučuje, a onda kažu, frakcije se bore, Putin samo što nije pao s vlasti. Pa ne ide. Ili jedno ili drugo. Znači, a pre će biti da je Rusija zemlja s jakim sistemom i da Putin i tekako može da održi vlast. Drugo, ti što ga kritikuju, a ima kritika, ti ga kritikuju da ne vodi rat energično, a ne da ne treba da ga vodi. Znači, tu se samo lomi stvar oko toga da li mobilizacija treba... Ne, oni govore da je Putin mek. I da treba dođe neko oštri. Pa kad čitaš ruske medije, kanale, ti vidiš da ljudi kažu pa zašto je mobilisano 300.000 ljudi? Trebalo je mobilisati milion ljudi i trebalo je ići na Kijev.
Gledaj, ima tu istine da je Rusija mobilisana milion ljudi, a Rusija bi to uradila bez problema. Jak je to sistem? Mi smo uspeli da mobilišemo više ljudi nego Rusija sada, primjer radi početkom 90. ili 99. na manji broj stanovnika, a daleko da nam je sistem jak kao ruski. Deo naroda je gunđao, deo je bio nezadovoljan s pravom ili bez prava, ali ljudi nisu baš bili presrećni zbog toga. Sistem je radio. Znači, u Rusiji sistem je mnogo efikasniji, oni bi stvarno mogli da mobilišu koliko im treba. Znači, Putin neće da pređe tu liniju i da to postane i s ruske strane totalni rat. Oni nekako se trude da društvo što manje to oseti. Kad odeš u Rusiju, živi se normalno, ništa se ne dešava. Te priče da imaju velike gubitke nisu tačne jer bi se to čulo. Znao bi neko, nekoga kome je neko poginuo. Ja sam jedino saznao iz privatnih kontakata za neke ljude koji su u Dzeržinskom, to je jedan grad pored Nižnjeg Novgoroda, da su poginuli. I konkretno sam upoznao čoveka koji poznaje nekoga koje je strado. Znači, daleko je to da je to situacija kod nas 92. gde znaš lično ljude koji su poginuli. Znači, Rusija se trudi da ne bude opterećena. Zašto? Putin polazi da će ovaj rat ili sukob u koji je uvučena da traje. Završit će se ukrajinska faza, doći će neka nova faza. Ovo je kao 30-godišnji rat u Evropi u 17. veku. Imali smo više faza, te češku fazu, te fazu kada se uključuju Francuzi. Znači, mnogo faza rata. Mogli bi da kažemo da je to bilo više ratova koji su slepljeni u jednu istorijsku priču o 30-godišnjem ratu. I ovdje ćemo imati jednu vrstu 30-godišnjeg sukuba na raznim mestima. Jer jedna imperija slabi, druga dolazi. Nije to Rusija, to je Kina. Rusija je s Kinom u jednoj vrsti partnerstva. I Rusija se za to čuva. Neće sada da istroši prevelike resurse. Ali evo, vidjeli smo na Baliju, na sastanku Xi Jinpinga i Bajdena. Bajden je pokušavao da ubedi Xi Jinpinga, da obuzda Putina, da... Ali pazi, moram ti kažem, to govori koliko Zapad laže. Ako je Rusija slaba i ako Rusija više nema snage, što bi onda ubeđivali Xi Jinpinga da obuzda Putina? Pa Putin je onda već obuzdan i ništa ne može da postigne. Oni znaju... Doživeće poraz. Pazi, oni znaju da se sprema ruska ofanziva sada u decembru, da je vreme kada Rusi kroz vekove napadaju. Pogledaj Finski rat, pogledaj Drugi svjetski rat, pogledaj ratove s Napoleonom. Uvek u istoriji Rusi kreću ozbiljan rat duboko u zimi, a to je, na primjer, decembar. I sve ratove Rusija počela traljavo, gubići teritorije. I sada... Evo, i Napoleon je bio pred Moskvom i Hitler je bio i pred Leningradom i pred Moskvom. A gledaj, da se vratimo samo na Herson, u kome je toliko bilo priče. Čekaj, zašto je Herson pao? I da li je Herson predat? Ali Herson nije pao, pazi. Herson nije pao. Rusi su se povukli iz Hersona. Gledaj, oko Hersona nalazi se vrlo široka reka, Dnjepar. Vrlo široka reka, šira od Dunava. Ruske snage s druge strane, gde ih je oko 40.000 u samom Hersonu, imali su teškoće sa snabdevanjem. Te teškoće se sad nekako prevazilaze, ali Ukrajinci su na korak bili da sruše branu Nova Kahovka. Amerikanci su im očito isporučili raketne sisteme kojima mogu tu branu da sruše, a Rusi su tvrdili da je nemoguće da bude srušena. I stvarno nije mogla da bude srušena. I došla bi do poplave, sve bi otišlo. Potpuno bi ruske snage bile odsečene. Potpuno. Bez mogućnosti da budu i adekvatno snabdevane. Rusi to nisu hteli da čekaju. Sprema se velika bitka sad. Nije isto da ćeš tu bitku da vodiš sa strane reke gde nemaš snabdevanja i gde ne možeš da doturaš pojačanja ili na nekom drugom mestu. Znači, velika bitka će biti u Zaporožju, po svemu sudeći. Jer Ukrajinci neće mirno gledati kako Rusi malo po malo ipak napreduju u Donbasu i potiskuju ih sa prostora Donjetske republike koji još nije oslobođen, već se spremaju da sve ove snage koje su bile oko Hersona prebace prema Krivom rogu i onom delu, da prebace onaj deo Zaporožje i taj deo, dakle, će krenuti ofanzivu na ruski deo Zaporožja. Tu nema velikih prirodnih prepreka. I tu možemo da očekujemo veliku bitku i sad Rusima je mnogo bolje da tu vode bitku nego gde imaju mogućnost za snabdevanje, gde mogu da razviju svoje snage. A da očekuješ uključenje NATO-a? Ovde su specijalisti, ovde oružje, Amerikanci da podrže, mada mi ne znamo. Govori se da je to veštačka inteligencija, da u Pentagonu, da u Londonu, u Ramštajnu, u Nemačkoj. Mnogi na laptopovima ispaljuju te rakete, da to ne rade ukrajinski vojnici, oficiri. Pa znaš šta, svakako oni imaju tu vrstu podrške. U kom je ona obimu? Kako to izgleda? To stvarno... Jer govori se kao je to ruska armija staromodna ko u 45. a s druge strane ovamo veštačka inteligencija, najnovija tehnika. Ruska armija staromodna kao 45. Ne bi se Amerikanci toliko zabrinuli
što Turci su kupili ruske protivraketne sisteme. Ne bi toliko vršili pritisak na sve zemlje sveta gde mogu da ne kupuju ruske avione, ruske rakete. Znači, daleko je ruska armija od staromodne. U nekim segmentima, kao što su raketne snage, sigurno iznad američke, u nekim segmentima zaostaje u odnosu na njih, ali daleko je da su stvari crno-bele. I kad se radi o Ukrajini, Rusi tu svakako će završiti posao na način koji je za njih zadovoljavajući. Pitanje je samo koliko će na kraju Putin morati da angažuje snaga i da izvrši pritisak na svoje stanovništvo, da se ide u širu mobilizaciju, veću upotrebu resursa. Da li Putin ima podršku za rat u Ukrajini, govorimo prvo 80%. I sada je ogroman broj ljudi na liniji pružanja podrške, ali kad nekog treba da mobilišu, ili kad su mobilisali brata, malo se stvari menjaju. Videli smo i kad su funkcioneri i njihova deca počeli da se mobilišu, već su počeli sukob. Drugim rečima, manje više, svi koji nisu direktno pogođeni ratom, pružaju podršku Putinu, a kad neko je pogođen, tu se već raslojavaju stvari. Neko smatra da je otadžbina iznad svega, neko kaže, gledaj, ipak ne bi ja hteo da u sve to idem. Zato Putin i izbegava da preveliki pritisak stavi na svoje stanovništvo, jer što je konkretnija stvar, to je veće i nezadovoljstvo. Za sada ono nije preveliko. Mislim da Rusija s ovim što je sada mobilisala sa novim kontingentima dobrovoljaca i tekako može mnogo toga da obavi. Vidjet ćemo u krajnjoj liniji, evo imamo sada decembar i januar, pa ćemo vidjeti. Nego zašto mene začudi kad gledam naše medije? Čekaj, pratiš ovo šta piše. Pazi, naši mediji navijaju često protiv Rusije, mnogi mediji. Kao da nas je Rusija bombardovala 99. Kao da nam Rusija ruši Republiku Srpsku. Dobro, izvađeni su tajni dokumenti, dogovor i Jeljcina, ali i razgovori Putina i Clintona, gde se dogovaraju kako sruše Miloševića. Zajednička je to akcija. Nije to bila zajednička akcija, već su Rusi tu akciju prihvatili, nisu se mešali. Prodali su nas Rusi, znamo i Igor Ivanov zašto je došao. Ali samo te pitam, kako su mogli Rusi da nas prodaju kad Rusi nisu bili saveznici sa Miloševićem? Milošević od prvog dana, od dolaska svojeg na vlast, možda i opravdano, ja to sad ne ulazim, ali sa stanovišta pragmatizma, verovatno ne previše pametno, ulazi u konfrontaciju prvo sa Gorbačovim, onda sa Jelcinom. Znači, mi se mešamo koliko možemo u rusku političku scenu. Milošević je više radio na svrgavanju Jeljcina nego što je radio na odbrani Srbije. Gledaj, loši su odnosi, znači, između Jeljcina i Miloševića. A u politici itekako taj personalni karakter oblikuje procese. I zar možemo onda kažemo da neko ko se s nekim svađate prodao? Znači, nažalost, Jeljcin je bio isto samoživ vladar koji nije mislio o interesima Rusije. Pa ovaj rat u Ukrajini u velikoj meri je rezultat onoga što je Jeljcin uradio. Lenin je stvorio Ukrajinsku republiku, a Jeljcin je toj republici dao nezavisnost. Znaš, Sovjetski ustav nije dopuštao samoopredeljenje i ocepljenje. Nije dopuštao. A urušenju Gorbačova je iskorišeno. Možda to građani ne shvataju. Faktički se Rusija ocepila od Sovjetskog saveza i omogućila drugima da izađu iz njegovog sastava. Da Moskva nije rešila da izađe iz Sovjetskog saveza, Sovjetski savez se ne bi srušio. Tu je bio centar vlasti. Nije to bila država kao SFRJ, decentralizovana, haotična, sa predsjedništvom gde se ne zna ko donosi odluku. Tu je bio jedan ozbiljan mehanizam vlasti. Dogod je Rusija prihvatala Sovjetski savez, on je postojao. A to je bila zemlja gde je ruski jezik dominirao, ruska kultura. Rusi su imali značajnu... Pačno, Jeljcin je ostavio milione, 20-30 miliona ljudi van Rusa. Ta Jeljcin koji ostavi 20 miliona, 25 miliona Rusa, etnički, direktno opredeljenih, ali mnogi ljude koji imaju dvojni identitet, većina Ukrajinaca i Belorusa tada ima dvojni identitet. Znači, sruši sve to. Pa mi kažemo, on je nas izdo. Pa šta si očekivao od njega? Ako je zapalio svoju kuću i izdo svoj narod, naravno da je izdo od sebe. E sad, mnogi mediji to sad koriste za propagandu protiv Rusa. I to često bliski mediji vlastima. Ja onda kažem, ti mediji bi trebali da razmisle da li čine Vučić uslugu. Jer onda oni porede Vučića sa Jeljcinom, pa bi trebao sad Vučić... Dobro, našli su dokumente da nema nikakve razlike među Jeljcina i... Ima, nije nas Jeljcin bombardovao. Čak i tada nas Jeljcin. Jeljcin samo nije bio hrabar da se suprotstavlja Amerikancima. Pa pazi, gledaj, Jeljcin se nije suprotstavljao Amerikancima kad su Rusi imali, a isto tako su sada masu dokumenta publikovali, nije se suprotstavljao Amerikancima kad je imao dokaze da Amerikanci organizuju pobunu u Čečeniji. Da Amerikanci snabdevaju, obučavaju Čečene. I terorističke akcije u sred Moskve. I nije se suprotstavljao. Sedeo je mrtav pijan sa Clintonom. Clinton mu se smeje i gleda ga onako jadnog, a on ga grli i kaže da su braće.
E sad... Pa čak onda on ima onaj razgovor sa Clintonom, telefonske objavljenje, gde traži Jeljcin 2 milijarde za predsjedničku kampanju, a da će da proda Milošević. Tako da, znaš šta, ukratko, samo jednu stvar, neću da ulazi mnogo u naše medije, nenormalno je da zemlja koja je patila toliko od Amerikanaca ima čitav niz medija, čak većinski deo medija, bili provladini ili opozicioni, koji podržavaju sad rat Amerike protiv Rusije. Znaš, prosto se naslađuju kada nešto nije kod Rusa dobro ili može se predstavi kao loše. To je politička, geopolitička perverzija. Da si protiv onoga ko ti možda nije dovoljno pomogao, ali nije bio protiv tebe. Evo, Rusija nije u stanju da brani ni sebe, kako će nas da brani? Bolje da se nagodimo sa Amerikancima. Da li je Rusija potpisala razne sporazume oko Kosova koji za nas nisu povoljni, nismo mi potpisali? Znaš, ta priča Rusija... Da je to nepovoljno, to bi Kurti ispunio. A misliš da je povoljno što nije formirana zajednica srpskih opština? I misliš da je povoljno što smo jednostrano dali ustupke, a ništa za uzvrat nismo dobili? To su sve pozitivni, jer bi to Kurti sproveo da je to u interesu albanskog, a ne... Dobro, pazi, pusti sad, nije njemu povoljno da formira zajednicu srpskih opština. Ali zašto smo mi... Pa vidimo, i ove sporazume koji se nude, Kurti smatra su prosrpski. Mi smo 2013. ukinuli srpske institucije. Zašto smo to radili jednostrano? Okej, dogovaraš se, pa on tebi da zajednicu srpskih opština, ti ukineš neke institucije. Ali jednostrane ustupke nismo trebali da sprovodimo na loše, da to izašlo. Ali ajde, nije tema kojom se bavimo sada. E sad, mogu ja nešto da pitam? Naravno. Uključi se, se razbudila. Jesam. Ovaj put ne pušta da pričam. Nije, iako dolaza, više voli da razgovara s tobom nego sam. Pa dobro, ali ne, u neke se teme zaista ne razumem. Ne mogu da... Ti da se u nešto ne razumem. Dobro, ali ne, sad mi stvarno jedna stvar nije jasna. Ukoliko videli smo da se stvari zaista menjaju iz dana u dan, od 24. februara do sada, mnogo se desilo i predviđenih i nepredviđenih situacija. Ako već govorimo o tome da možda postoje neki tajni pregovori za koje mi ne znamo i da cela situacija ide ka nekoj eventualnoj normalizaciji, a onda se dogodila ova raketa koja je pala na područje Poljske. Kogod da je nju poslao tamo, da li je to bila slučajnost ili splet nesrećnih okolnosti, da li je NATO onda dužan da brani Poljsku od Ukrajine, ako već kažemo da je ta raketa došla sa teritorije Ukrajine? Ako bi se sad Poljska pozvala na neke članove koje predviđa NATO za to, član 4 i 5, i rekla da je ugrožena od strane Ukrajine, dobro, onda bi NATO mogao da razmotri tako nešto. Ali naravno Poljska se neće pozvati, već je čak i Amerika rekla vrlo jasno, jeste, nisu Rusi to ispaljivi, ali nisu krivi Ukrajinci, krivi su Rusi, nisu dovoljno krivi da bi mogao sad NATO da se umeša, ali su suštinski krivi, pa ne može onda Poljska dokovati. Ali niko ne bi rizikovao Treći svjetski rat, to niko nije normalno. Znaš šta, Amerikanci znaju da bi onda Sarmat stigao u Njujork, a ne žele tu vrstu posete. To je tragedija, to niko, mislim, ne kažem to s podsmehom, jer bi se to desilo i s Moskvom i ko zna šta bi s nama bilo i sa planetom celom. Ali svi se poigravaju nuklearnim ratom dok se ne stigne do tačke kada shvataju ozbiljni faktori da je to moguće. A govori se da je prvi zahtev na ovim razgovorima Rusije i Amerikanca kontrola nuklearnog oružja, jer svesni su jedni drugi da to ničemu nema. Da, kontrola je pre nekoliko godina potpuno... Znači, ne treba miješamo sada... Trump je izašao iz tih sporazuma. Gledaj, imamo tu dva elementa. Jedno je sporazumi o raketama srednjeg dometa. To je napušteno. To je Trump napustio. I to ne zbog Rusije, nego zbog Kine. Rusija i Amerika ne moraju da razvijaju rakete srednjeg dometa. Oni imaju strateških raketa dovoljno da obave posao. Kina nema dovoljno strateških raketa i onda svoju nuklearnu moć zasniva na raketama srednjeg dometa. Kina nije bila potpisnica tog sporazuma. Amerikanci su tim sporazumom bili limitirani ne samo kad se radi o Rusiji, već i o istoku, dalekom istoku. Zbog toga je makar nominalno Trump izašao iz sporazuma da bi mogli da razvijaju rakete srednjeg dometa kako bi na taj način parirali Kini. Ali to nije od suštinskog značaja. Od suštinskog značaja je činjenica da je pre nekoliko godina prekinut nadzor međusobni. Postojala je praksa od završetka hladnog rata da američki posmatrači obilaze ruske vojne baze, inspekcije su tu, ruske u Americi. To sve doprinosi da sistem se drži na niskom nivou, jer ne može sada... Jedna sigurnost da se ne dođe do katastrofa. Znači, da bi došlo do nuklearnog rata, jedna i druga strana moraju koji jež da onako podignu bodlje i da budu za to spremne. Ovo je sve ima za cilj da se to ne dogodi. Sad kada su i Amerikanci i Rusi videli da stvari lako mogu da izmaknu kontroli,
počeli su da popričaju uz postavljanju te vrste nadzora. A znaš šta, ta vrsta nadzora već govori da će stvari da se normalizuju, jer ne mogu da budu na granici rata, a da imaju međusobni nadzor vojnih potencijala. Dobro, hvala vam na ovoj prilično detaljnoj analizi i svega što je aktuelno, a kad govorimo... Ti preuzmi dalje. Hoću. Hvala vam što ste bili gost našeg programa.